nažalost, zapošljavanja na osnovu rodbinskih veza imate u svim institucijama, imate od univerziteta preko domova zdravlja, evo kao što vidite, i ovih institucija koje ste mi rekli, nema zakona protiv toga. Vi nikom zakonom ne možete zabraniti da zaposli bilo koga ukoliko ispunjava zakonske uslove, ali možete da postavite moralno pitanje da li je to korektno i da li je to u redu i da li, neko drugo biće ima pravo da radi i u instituciji gde je neko drugi direktor. To je nešto na što mora svako od nas da odgovori zakonom. Vi to ne možete da regulišete kao što dobro znate.